Zahvaljujući vernom pratiocu kanala Marku, danas vam predstavljam još jedan zanimljiv mikrobrend. Dobrodošli na kanal Koliko je sati. Dakle, radi se o mikrobrendu Signum, a predstavit ću vam model Barakuda ili samo Kuda, kako piše na sajtu Signuma. Signum je inače sestrinski brend brenda Straton, koji također ima veoma zanimljiv katalog satova, ali nažalost do sada nisam imao prilike da snimim recenziju za neki njihov model. Moram da napomenem da mi je ovaj sat velikodušno ustupio jedan od vernih pratilaca kanala Marko Jagodić, kome se ovom prilikom zahvaljujem, a da zahvalnost ne ostane samo na rečima. Marko će dobiti i jedan simboličan poklon, a šta će to konkretno biti vidjet ćete kasnije u toku videa. Ko malo pažljivije prati ovaj kanal, primetio je da ja poprilično volim mikrobrendove, pre svega zbog toga što maltene svi mikrobrendovi imaju fenomenalan odnos cene i kvaliteta. Od mikrobrendova sam do sada snimio recenzije za dva Fibos modela, jedan RZE i jedan Vari. Dakle, ovo je peti mikrobrend model na kanalu, a odmah na početku mogu reći da je rame uz rame sa Fibos Voyagerom treće generacije, koji je do sada najbolji mikrobrend model za koji sam radio recenziju. Na kraju ovog videa ću napraviti malo poređenje između ova dva modela, a u opisu videa imate linkove za sve prethodne mikrobrend recenzije. Prije nego što počnem sa samom recenzijom, pozivam vas da se pretplatite na ovaj kanal, kliknite na dugme subscribe i na zvonce pored njega kako ne biste propustili naredne sadržaje, a bit će veoma zanimljivih recenzija, savjeta i odgovora na vaša pitanja. Ok, posle malo dužeg uvoda, da konačno pređem na stvar. Sat dolazi u manje više prosječnom kartonskom pakovanju koje nije loše, ali nije ni ništa posebno jer smo od mikrobrendova navikli da ponekad posebnu pažnju posvete dizajnu i materijalima pakovanja u kojima nam šalju sat. Ovdje to nije slučaj, ali na ruci nosimo sat, a ne kutiju, tako da to i nije posebno bitno. Kao što to obično radim, krenut ću od tehničkih karakteristika. Dakle, prečnik ovog modela je 40 mm, s tim što je u specifikacijama naglašeno da je prečnik samog bezela 38,5 mm, a da dimenzija od 40 mm uključuje i čuvare krunice. Kao što imamo, čuvare krunice su dosta plitki, ne zauzimaju puno prostora i krunica nije toliko velika, ali lepo ušuškana u te čuvare krunice i bez obzira što nije velika, njoj se lako pristupa, lako se odvija i zavija, tako da nema nikakvih problema što se toga tiče. Debljina sata je 13,2 mm, a lag to lag rastojanje je 44 mm. To su onako prilično lepe kompaktne dimenzije i vi sada možete da vidite kako ovaj sat izgleda na mom zglobu, obima 18,5 cm, a moram priznati da je veoma udoban prilikom nošenja i jako lepo leži na ruci i lep je osjećaj nositi ga na ruci. Kada je reč o materijalu od koga je izrađen ovaj sat, radi se o standardnom čeliku 316L, naravno i kućišni narukvice su izrađeni od tog čelika. Satinsko brušenje je završnica koja je primenjena dakle, na sve elemente ovog sata, i na kućište i na narukvicu, tako da to je neki standard, ništa posebno, ali ništa nije loše, dakle u skladu sa cenom. Na kraju ću reći koja je cena ovog sata. Kada pričamo o narukvici, ono što se meni sviđa kod ove narukvice to su mikropodešavanja, dakle imam ovdje čak 5 polja za mikropodešavanje narukvice, tako da praktično to je čak više od širine jednog linka. Dakle, Marko kada mi je dao ovaj sat, on mi je spakovao i dodatne linkove ukoliko treba da produžim narukvicu da je prilagodim svom zglobu, međutim, s obzirom da on sat nosi na ovoj posljednjoj rupi mikropodešavanja, dovoljno je bilo samo da pomerim narukvicu na ovu prvu rupu i nije bilo potrebe za montiranjem dodatnih linkova, tako da je to odlično i to je ono što mi se sviđa i uvek podržavam što više pozicija za mikropodešavanje, posebno tokom leta kada znamo da nam ruka obim zgloban varira, hoće malo i da otekne tokom dana, tako da je praktično imati što više mikropodešavanja da bi nam sat što udobnije ležao na ruci. Kopča je livena, dvostruki preklop i sa izgraviranim logom Signuma na kopči.
Širina između lugova je 20 mm i to je ono što je dobro, znači standardna širina, a to znači da imate veliki izbor rezervnih kaiševa ukoliko ne želite da sat nosite na ovoj metalnoj narukvici ili povremeno volite da promenite kao što ja to volim. Imate širok izbor s obzirom da se radi o standardnoj širini. Vi sada možete da vidite kako ovaj sat izgleda na NATO kaišu, a upravo ovaj kaiš će Marko dobiti od mene na poklon, tako da Marko od sada imaš još jednu opciju za nošenje ovog modela. Eto, to je moja simbolična zahvalnost za to što si mi ustupio sat da uradim recenziju. Mehanizam koji pokreće ovaj sat je Seikov standardni NH35 mehanizam, odnosno NH38 koji se ugrađuje u najveći broj mikrobrendova. Razlika između 35 i 38 je ta što NH35 mehanizam ima i komplikaciju datuma, NH38 je komplikacija bez datuma, kao što vidimo ovaj sat nema datum, dakle u njemu je NH38, takozvana no date varijanta i to podržavam. Ja generalno kod ovih satova koji su prečnika 40 mm i manje ne volim baš puno komplikaciju za datum jer ona obično bude jako mala, teško se vidi, često nije dobra preglednost ukoliko nema lupe na staklu, tako da više volim da nema nego da je ima. To je još jedna stvar manje za podešavanje na kraju krajeva kada sad stavljamo na ruku. Vodootpornost je 200 metara, sigurnost da voda neće ući u ovaj sat nam daje zavijajuća krunica i zavijajući zadnji poklopac na kome je izgravirana riba, a ja pretpostavljam da je to barakuda. Mogu samo da pretpostavljam s obzirom da nisam neki ekspert za vodeni svet. Da sada krenemo na ono što je najlepše na ovom satu i najinteresantnije, ne samo na ovo, nego u principu ono što je bitno kod svakog sata, a to je brojčanik. Pre toga da kažem da je bezel sa keramičkim insertom u crno-beloj boji. Bezel ima 90 klikova i kao što čujete jako lep, oštar, onako hrskav zvuk, jako lep je osjećaj okretati bezel, nema backplaya, nema tog praznog hoda, što je dobro. I ajde samo da provjerimo i poravnanje. Poravnanje je odlično, dakle desetka kada je bezel u pitanju. Safirno staklo, ispod safirnog stakla kao što rekao brojčanik i to je ono najlepše na ovom satu, to je takozvana perla varijanta brojčanika, perla bela, i kao što sam i prethodne nedelje kada sam radio recenziju Tissot PRX modela rekao da mnogo lepše izgleda uživo nego na slikama. Obično te bele boje na slikama izgledaju onako ravnomerno, ne može da se vidi svako presijavanje kao što se vidi uživo. Ovaj brojčanik izgleda fenomenalno, dakle ova perla bela je jako lepa, jako lepo se presijava i to je još lepše na prirodnoj svetlosti nego u uslovima veštačkog osvetljenja kao što je sada ovdje. Indeksi su lepljeni, ispod 12-ice je također lepljen logo Signuma, jako diskretno i jako lepo izgleda, a iznad 6-ice vidimo da se radi o automatic satu i da ima vodootpornost od 200 metara. To je jedina stvar koja na ovom brojčaniku nije lepljena, nego je odštampana. Kazaljke su u obliku mačeva, jako lep dizajn sekundare, sviđa mi se i ova narandžasta boja na vrhu sekundare, tako da sve to lepo izgleda. Kazaljke, markeri i deo bezela ima luminaciju, dakle radi se o švajcarskoj super luminova luminaciji, nije navedeno tačno koliko premaza ima, ali to jako lepo izgleda u mraku kao što sada možete da vidite.
Cena ovog modela je 299 €, što je odlična cena u odnosu na to šta sve dobijete za taj novac. Moram naglasiti da ćete uz to imati i dodatne troškove carine i PDV-a, a visina tih troškova zavisi od toga u kojoj zemlji živite. Međutim, bez obzira na te dodatne troškove, mislim da je to novac koji vredi uložiti u ovaj sat. Još jedna zanimljivost se odnosi na garantni rok. Na sajtu piše da je garancija za ovaj model 2 godine, međutim Marko mi je rekao da je u direktnoj komunikaciji sa proizvođačima dobio uverenje da ima doživotnu garanciju na ovaj sat, što je još jedan plus, a generalno plus za sve mikrobrendove i dobra stvar kod mikrobrendova je što oni ne prodaju svoje satove preko nekih ovlašćenih dilera kao što to rade veliki brendovi, već prosto direktno kupujete sat od proizvođača, najčešće to i od samog vlasnika, tako da stupate u direktnu komunikaciju i sa vlasnikom i to je onako jedan lep, prisan odnos između proizvođača i kupca i to se meni jako sviđa sa svim mikrobrendovima sa kojima sam komunicirao, to je onako bilo baš, da kažem, prisno i prijateljski, tako da to je još jedan plus i ocena više ne samo za Signum nego i za sve ostale mikrobrendove. Da zaključim, ovde se radi o jednom veoma dobrom i lepom satu koji nudi zaista mnogo u odnosu na cenu. Baš zbog toga ću na kraju napraviti jedno malo poređenje sa modelom Fibos Voyager 3. generacije koji praktično ima istu cenu, a trenutno je moj omiljeni mikrobrand model u tom cenovnom rangu i stalni je član moje kolekcije. Dakle, ako uporedimo ova dva modela, cena i dimenzije su im praktično iste ili se minimalno razlikuju. Kada je u pitanju završna obrada, malu prednost bih dao Fibosu, posebno zbog ove kombinacije na narukvici brušenih i visoko poliranih linkova, dok je kod Signuma sve to brušeno, ali generalno mi se čini da je završna obrada kod Fibosa na malo višem nivou. Bezel kod oba sata je sa keramičkim insertom i u principu tu su identični, samo je dizajn malo drugačiji. Kod oba preovlađuje crna boja, tako da su tu izjednačeni. Kada je brojčanik u pitanju, oba su prelepa. To je sad stvar ličnog ukusa. Dakle, ja bih voleo i jedan i drugi da imam u kolekciji i da ih kombinujem. Kod Fibosa ova lepa Sunburst varijanta prelivanja iz tamno-crvene u crnu boju, kod Signuma, kao što sam rekao, bela perla boja, tako da i jedan i drugi su prelepi, sa nalepljenim indeksima i odličnom završnom obradom kada je u pitanju brojčanik. Kada je u pitanju narukvica, kao što rekao, završna obrada mi se više sviđa kod Fibosa nego kod Signuma, ali Signumu dajem prednost zbog većeg broja mikropodešavanja. Kao što vidite, Fibos ima samo 3 polja za mikropodešavanje, dok Signum ima čak 5 i to je ono što je meni vrlo bitno i tu dajem prednost Signumu. Kada je iluminacija u pitanju, oba koriste Super Luminova premaz, s tim što je kod Fibosa naznačeno da se radi o tačno 15 slojeva tog premaza, dok kod Signuma nije naveden taj podatak. Još jedna razlika je to što Fibos ima prozor za datum na broju 6, a Signum nema prozor za datum i tu opet više mi se sviđa ta varijanta kod Signuma, već sam pričao o tome zbog čega je to tako. A sve u svemu, suštinski izjednačen rezultat između ova dva sata, tako da za koji god da se opredelite nećete pogrešiti. Ja u svojoj kolekciji imam ovaj Fibos, ali ne bih imao ništa protiv da i Signum se nađe pored njega. Oba su podjednako dobra, zaboravio sam da kažem da koristi isti mehanizam, samo što je NH38 kod Signuma jer nema datuma, NH35 je kod Fibosa jer ima datum. Tako da, kao što rekoh, za koji god da se opredelite nećete pogrešiti, oba su lepa, oba su odlična i još jedan plus
je još jedan jak argument za mikrobrendove koji uspevaju da po zaista povoljnim cenama proizvedu jako lepe i kvalitetne satove. To je bilo sve za danas, hvala što ste odgledali još jedan video do kraja, pozdravljam vas i podsjećam da uvek treba da znate koliko je sati.